koliko god, da odlučno poznaš. Meni je lično drago što je Sava postao trener Partizana. Zadnjih godina je imao ambicije da krene u te vode kao trener i želim mu sve najbolje, želim mu puno sreće. Siguran sam da će uraditi sve što je njegove moći da neke stvari dovode u najbolji mogući red. Eto, za sad mu samo čestitam na tome, velika obaveza, velika stvar za njega na samom početku njegove trenerske karijere i bili smo cimeni, znam ga dobro, znam da će dati sve o sebe. Postaje polako trend, neki naši tvoji bivši saigrači su prvo bili funkcioneri, sad su postali treneri, jedino je deo išao u suprotnom smeru. Jer ima kod tebe možda ambicije da posle ove funkcionerske karijere možda postaneš trener? Da, bilo je puno bivših igrača koji su krenuli nekako jednim tokom, pa su se onda vratili na trenerske vode. Dejan je predsednik Fudbalskog saveza Crne Gore i sigurno se da neće biti trener, što mogu da kažem i za sebe, naravno, jer da bi jednog dana gajio nadu, jeli, da budeš trener, da moraš da dobiješ licencu. Ja je nemam i mislim da je neću imati, tako da moja trenerska karijera apsolutno ne dolazi obzir.